I pamet sve, ja sad ovo snijem po drugi put da je jako kasno i ajde igramo akinator, znači da ne dole previše krene. Čekaj bre. Jebo. Evo ako to krenemo od početka. Znaš tvoj karakter gamer, jeste? Da li je tvoj karakter sa balkanske regije? Da iskreno mislim na sebe. Da. Jeste. Nemam dugu kosu. Jesam iz Srbije. Igram Minecraft. Nemam pojma što je ovo. Ne. Ne. Pogledam u facu, brate. Ne. Ne. Igram GTA. Igram Roblox. Ne. Dir. Šta je ovo? Nije mi omiljena boja. Have a scar on the face. Ne. Ne. Famous. Ne. Ne, bre. Ja sam pričao sa mačkom. Ne igram FIFA. No. Lucky vlog. Nep. Ne. Ne. Nisi uspeo akinatore. Ljudi, akinator nije uspeo da me nađe. Onako, ali nije. Ok. Evo. Zamislio se skrelet, tako da buhem, njima plavu kosu. Stijec. Relac. Nemam pojma što je ovo, ali ono. Nep. Nepite, akinatore, nepite. Nesima. Jebote, kako si mi pronašao sad jebenog Miloša. Ček. Čist propi, šta je ovo jebote pas? Black hair. Nema. Ne, ima crnu kosu. Girlfriend nema. Ne živi Dubaj. Evil, šta je Evil, jeboga. Povolim Robloxoma. Čekaj, šta sam ja sad? Čekaj, bre. Ne, zamisli sam uđu. Znači, onda vole Roblox. Pi Red Bull, ne znam šta je to. Ima. Ne. I muži imaju. Da ljudi, inače ja ovo snijem noćas, a sutra uploadujem taj klip. Da. Keyboard player person. Muđe, ja mislim, ne, on ne igra akinatora. A da će mi ga pronaći, što će mi ga pronaći? Ne. Što ti tako faca kripiti? Nije muđe. Jebote, ne igra čovjek Minecraft. Ne. To već da.
Nemam pojma šta je ovo, ali ono. Da. Muđa nije otac. Nemam pojma šta je ovo, ali muđa ne gleda. Is it in love? Aj kažemo, yes. Ne, čekaj, vrati ovo, vrati. Ako misli da me voli čovjek, nope. Survival gamer. Aj samo problem, lijepo što je preigrao. A jebote, ali si glup akinatore, znaš? Znači, ja mislim da to je bilo to što se tiče ovog klipa. Htjeli smo malo da igramo akinatora. Što niko mi nije pisao komentar, nego sam uzeo svima zato što onako zanimljivo mi snimat ćemo svašta sa i to. A ja sad ovo nešto gledam na YouTube, pošto stvarno ne spava mi se. I tako ono. Ajde,